Druženje u prirodi. Napokon je došlo vreme kada možemo da uživamo sa svojim prijateljima na otvorenom, pod toplim suncem i u lepom vremenu. Uz hranu i društvene igre ovakva druženja se pretvaraju u divne uspomene. Dobro, možda ne baš uvek. Da bismo razumeli šta se ovde dogodilo, moramo se vratiti par sati unazad. Za prvima je bitno imati dobru organizaciju. Prva stvar oko koje se dogovarate jeste ko šta donosi od hrane. Ćuri, Pipi, pa zar se nismo dogovorili da ja donosim hleb, a vi povrće i soseve? Upita ih Kudi iznervirano. Upravo vam o ovome pričam. Nećemo valjda 1. maj proslaviti samo sa hlebom. Sva sreća, pa u društvu imamo i odgovornih osoba. Kad smo već kod odgovornih osoba, naš Gudi nosi orden najodgovornijeg u društvu. Ispratio je vremensku prognozu i zna da postoji 52% šanse da će popodne pasti kiša. Te je predložio da se odmah u startu namesti šator. Da se namesti šator. Treba još drva? Ne, to će ugasiti vatru, treba nam još novina. Ma ne vredi to ništa, nemamo dovoljno ćumura. Lajk ako ste bar jednom prisustvovali ovakvoj situaciji. Momci, zar moramo kroz ovo da prolazimo baš svake godine? Da li ste ikada u stvari i uspeli da upalite vatru? Izgleda da će i ovaj put devojke sve da pristave. Mislim da je vreme da se malo iskulira pre ručka. Šta mislite o tome da odete u opuštajuću šetnju po prirodi? Ko je bio zadužen da pokrije tacnu sa hranom? Izgleda da ovi mravi baš uživaju u vašem ručku. Imate li neku ideju šta sad? Imam ja ideju, odmah se vraćam, izjavi Ćuri. Svima nam se desi da ponekad stvari ne ispadnu baš onakve kakve smo ih planirali. Ali možda to i nije tako loša stvar. Iako ne planirani, takvi događaji postanu onih kojih se rado sećamo i koje kasnije dugo prepričavamo. I ne zaboravite, čak i onda kada se stvari ne odvijaju po planu, ako ste u dobrom društvu, svaki problem je rešiv. Da li vi imate nekih anegdota sa prvomajskih praznika? Pišite nam dole u komentarima. I naravno, pogledajte naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se i prijatno!